Ne, nego je udarilo ovo što... Ajde. Vrati ga malo nazad ako možeš. Ono što ide dole što smo ga gurnuli pa strči gore udara u gibanj. Nemoj! Stani, vrati nazad. Drvo koje ide od ozdole se zaglavilo između gume i gibnja. Sad malo nazad samo da ono ispadne iz gibnje i gume i da padne dole. To! Ništa više. Palo. Sad će sklizaš s ove strane drvete, znaš? Da, desni s one strane vama. Mora prođe. Može. Može. Puče ovo drvo. Jeli, da možeš malo nazad? Ne ideš i sada? Pa da, a i sad ćete popiti. Nego razmišljam ovo da gurnem dole, ako možeš samo malo nazad. A ono ide samo. Može, slobodno. Ispravi ga. Meni samo. Još, mnogo si otišao tamo, će sklizati tamo s one strane. Hoću da sklinem s one. Samo ga namotaj malo i on ode tamo. Jer sad sam na drve. Sad si više od pola drveta tamo točkom. Slikam. Snimam bre, non stop. Slušaj me dobro. Ako mogu po drvetu, ako ne, bolje da siđem na onu nego na ovu stranu. Kako si krenuo, ili ćeš da siđeš na onu stranu ili ćeš po drvetu, ovamo nećeš sigurno. Sad si sklizao s one strane. Sad ovdje, potkovi ovdje vataju, a on polako... Da. Ej! Da ne odvalimo ovo drvo jebote. Toliko visoko, ne znam. Uvijek u dno. Sad je gotovo. Ej! Može. A?